I upravo zato globalizam pobeđuje. Ljudi su sebični, sujetni, zatvoreni u svoje grupacije. Bilo da su te grupacije levica, desnica, određena nacija, religija. I zbog toga oni pobeđuju, jer globalni sistem je jedan, a milion nas je razvojenih na milion sitnih agenda, sitnih stvari. I to je veliki problem i dok ostane tako, koliko god mi, kakvi god mi bili, oni će pobeđivati. Zato ja želim da sarađujem sa svima. Evo, Albanac da dođe da je protiv Amerike, ja ću ga izgrliti i reći, nema veze, rešit ćemo pitanje Kosova, ajde da radimo protiv američkog džavola. Ali njemu je bitnije Kosovo pa od jeste, Amerike. Pa jeste, i to je poenta i mi i ne možemo da naći. I ovom muslimanu je bitnija ta džamija od Amerike. I ovom republikancu je bitnija Amerika od... Nema tu sreće, nažalost. I zato, nažalost, Amerika nije srušena jer... Otpor je razdvojen. E sad, jedina nada koju mi pruža jesu Rusija i Kina kao dve velike uzdanice, koje bi kao velike sile, kao članice Saveta bezbednosti, mogle da budu okosnice nekog tog budućeg antiameričkog okupljanja.